de noticias, con lo mucho que odio la televisión. No puedo creer que no me conoces, mi amor. ¡Ah, Ignacio! ¡Sabía que se trata de un trampa! No pierdes más tiempo con eso, García. ¡Lárgate! No te vas a arrepentir. Inspector, tengo unas noticias para usted. Habla, hijo. Emilio García ocupó la casa de los guerreros. ¿Tan pronto? ¡Maldito! Na ideju za snimanje Sa automobila sam došao tako što sam pre toga snimio jedan amaterski film sa sličnom ekipom serije koji nije možda bio toliko uspešan. I onda sam imao želju da zaista napravim nešto ozbiljno. Taj amaterski film je bio eksperimentalni projekat moj, da vidim kakve su mi mogućnosti, kakve su mi želje, ambicije. Tako da je Sa automobila proistekao upravo iz toga. Que se arruinen los canales de noticias, con lo mucho que odio la televisión. Jako je teško inače napraviti seriju na stranom jeziku, jer svi ljudi koji su u njoj glumili, niko od njih nije poznavao španski jezik, pa čak nisam dovoljno poznao ni ja. Oni su u svakoj sceni koji su glumili imali ispred sebe taj deo scenarija koji treba da glume i imali su pravo da čitaju, jer ne mogu od njih da očekujem da nauče baš taj jezik. Tako da su te reči na španskom koji su imali da glume morali da pročitaju ili više puta pre snimanja ili u toku snimanja iza kamere. Mada ja mislim da su mnogo španskog naučili kroz ovu seriju. Alfonso Guerrero je jedan mladić koji živi sa bratom i sestrom starijom i uglavnom ih ništa ne sluša. Radi po svome, izlazi u barove, u klubove, voli provod, voli devojke više od svega naravno. Sve u stvari njegova jedna velika iluzija koju je on u svojoj glavi nekako, možemo reći, zamislio. Alfonso, kao što sam i rekao, je jedna duša čoveka. Kada voli, on zaista voli. I kada se zaljubi i kada smatra da je ta osoba koja je zaljubljen prava, sve bi učinio za ljubav. Dao bi ceo život, posvetio bi njoj ceo život. Moj brat Đorđe Kreća, koji je pozorišni glumac, je u ovaj projekat ušao svesno, znajući u šta ulazi, iako je to prvi put bio iza njega i sve druge na televiziji. Ne računajući onaj film koji smo snimali, koji je bio amaterski. Ja sam ranije, nego što sam ušao u ovaj projekat, nastupao na raznim mestima u pozorištima. Neke scene koje sam mislio da neću moći da glumim tako kao što sam mogao u pozorištu, sam odradio mnogo bolje nego što sam ja samo to očekivao od sebe. I negde moglo bi se reći da sam prevazišao, da sam napravio svoj maksimum. Ja mislim da je on posao odradio savršeno. Ulogu Alfonsa je odglumeo baš onako kako je trebao, jer sam tu ulogu kreirao i bazirao po njegovom liku. Moja uloga je brat koji puno pazi o svom mlađem bratu. Juan Mario, kao i svaki stari brat, bira ono najbolje za svog brata. Es que yo soy dominante. A veces me pongo insoportable, como dices tú. Pero no lo hago por capricho, no. Yo me tomo muy en serio el papel de jefe de familia. Yo soy un hermano mayor. Tengo la responsabilidad de ocupar el lugar que dejaron nuestros padres. Sí, hermanito, por eso te respeto. Siempre te admiraba y siempre fuiste como un padre para mí. ¿Sabes lo que yo pienso? Yo pienso que eres muy descarado, que me estás engañando, pero no se va a quedar así, Alfonso. No, muchacho. Mario, ¿por qué me dices esto, hermano? ¿Por qué? Porque estoy seguro que lo haces para evitar la escuela y todas tus responsabilidades.
Po meni je bio i malo strog u seriji. Bio sam mnogo možda strog brat, ali veoma pravičan i uvijek sam mu želeo samo najbolje. Alicija je jedna od glavnih uloga u ovoj seriji. Radi u jednom baru kao pevačica. U početku je zaljubljena u vlasnika tog bara, Ignacija. Posle se zaljubljuje u mladića koji često posećuje taj bar i kasnije će to koštati život. Nadie es un santo ni por viejo ni por diablo. Yo no me dejo acorralar. Veoma je ambiciozna, voli da pleše i laka je ženska. Ay, amor, será mucho, mucho pedir. Ono po čemu smo iste nas dve, to je da obe volimo da pevamo, da igramo. Nisam laka ženska kao ona i ne zavodi muškarce lako. Alfonso, feliz cumpleaños. Que ese cumple todos tus sueños. Y sí, quiero ser tu amor. Čekaj, daj mi tempe. Španski mi nije lako zato što nikad nisam pričala španski i bilo mi je baš teško, izgovor i sve to i trebalo mi je dosta vremena. Ali nisam mnogo pričala španski, sve se svodilo u suštini na playback koje sam pevala u rojalu. Uloga pevačice mi se jako dopala jer i u privatnom životu volim da pevam i to je nešto čime bi se bavila možda u budućnosti. Pesme su mi legle uglavnom i sve sam tu uspešno odrađivala. Glumica Mirjana Alatić koja glumi ulogu Alicije je morala da napusti seriju nakon neke 14 epizode, tako da sam imao obavezu da je zamenim, odnosno da umjesto nje ubacim dve nove uloge. Seriju sam na neko vrijeme morala da napustim zbog svojih ličnih obaveza, kao što su bila škola, išla sam i u baletsku isto školu i nisam imala puno vremena i nisam nikako mogla da se uskladim i sa snimanjima i sa mojim obavezama. To je bilo baš iznenađenje veliko, bila sam svesna i pročitala sam i scenariju, mnogo mi se svidjelo pošto sam imala ulogu barske pevačice i pošto ja obožavam da pevam, naravno sam prihvatila. Adriana Velasquez je barska pevačica, uopšte ona je zatvorena osoba. Na prvom nastupu publika je jako odbacuje, što je jako teško pada. Publika kad te odbaci, to je užasno. Verujte mi, ja sam to proživjela. Moja pojava u Stolu Tubuheru je možda nekom bila čudna, ali pojavila sam se u pravom trenutku. Adriana Velasquez je došla tu kao nova pevačica, kao nova nada koja je naravno u početku bila šikanirana, ali kasnije napravila veliki uspjeh u tom baru, a Isidora je došla kao una mala čaknuta kućna pomoćnica braće Guerrero. Yo soy la nueva. Ándale, ¿cómo te llamas, muchacha? Mi nombre es Isidora, señor. Siéntate. Isidora, qué lindo nombre. ¿Puedo llamarte Isi? Claro, señor Guerrero. Por favor, Isi, no me digas señor. Todavía soy joven. Ovako, Isi je luda čistačica, kao i ja. Ona je veliki zajebant, kao ja.